razreda pobjednička ideja ovogodišnjeg programa participativno budžetiranje. A to je Sportski kutak! S njom osim što promičemo sport u našoj školi koji je jako zabavan, pridonosimo zdravim životnim navikama i vrijednostima, jačajući tjelesno, a time i mentalno zdravlje. Obogatili smo školski, sportski život stolnim nogometom koji je smješten ovdje u holu škole. A pokazat ćemo vam i stol za stolni tenis i opremu za odbojku na našem vanjskom igralištu. Idemo! Ovaj projekt jako nam se svidio, sastali smo se 3-4 puta zajedno, radili smo u grupama plakate te tako predstavljali ideje. Nakon prezentiranja imali smo glasovanje i glasali smo za najdražu ideju i to su bile vanjske sprave za interpretaciju. Zahvaljujući ovom projektu, sada se djeca naše škole igraju i zabavno im je. Nama se jako svidio ovaj projekt. Mi smo ovim projektom participativno budžetiranje izabrali da poboljšamo našu opremu iz tjelesnog, zato što nam je to nedostajalo. Jako nam se sviđa ovaj projekt koji smo izglasali i jedva čekamo sljedeću godinu da možemo opet izglasati nove projekte, da imamo bolju opremu. Ovaj je projekt bio divno iskustvo, koristit ćemo ovaj stolni tenis, jedva čekamo sudjelovati i sljedeće godine. Mi se jako ovaj projekt zato jer trenutno nemamo tjelesnu dvoranu i na ovim spravama se možemo zabavljati preko tjelesnoga ili preko odmora. naša ideja da dobijemo školsko kino stvorila se pomoću školskog budžetiranja. Nam je drago što nas isto ta prilika omogućili. Sada naša škola je napokon ima malo kino koje možemo vidjeti za mene i možemo gledati filmove, a ponekad i utakmice.